prvoj polufinalnoj večeri Beosonga Držimo im palčeve, a one se za to vredno već spremaju, vežbaju i pesmu i koreografiju. I pored svih tih silnih obaveza, našla su vremena da se druže i sa svojim fanovima. Ovoga puta posetili su učenike osnovne škole Pavle Savić u beogradskom naselju Mirjevo. Da vidimo kako je bilo. Tri tima i tri učiteljice. Na ovom raspevanom času muzičkog svaka ima zadatak da pripremi svoju grupu za što bolji nastup. Vreme je da otkrijemo šta su timovi pripremili. Prva je nastupila grupa dečaka, ili Nevenina grupa, koja je svoju pesmu izvela pred drugarima. Mama, mama, da li znaš da te silno volim ja? Nakon uspešnog nastupa, Nevena je bila zadovoljna svojim muškim timom. Moram da kažem da ih je učiteljica tako rasporedila. Ja sam odabrala tu grupu, da su me podsjetili na bečke dečake, tako su i otpevali, eto, baš su me lepo slušali. Ali takmičenje nije završeno. Došlo je vreme da i Mirnini đaci pokažu svoj talenat i uz Mirniju koreografiju otpevaju zadatu pesmu. Ti si meni sreća sva, ljubav moja jedina. Sara je znanje o pevanju i scenskom nastupu prenela svojoj grupi mališana i bila je zadovoljna njihovom izvedbom. Dok ne donesu konačnu odluku o pobedniku, devojke su odlučile da malo predahnu, ali na njima svojstven način, deleći autograme i družeći se sa decom. Veoma sam se obradovala kada sam čula da dolazimo u školu i bilo mi je mnogo lepo, nadam se da ćemo doći ponovo da ih posetimo i da ponovo pevamo zajedno. A onda je došao i taj trenutak. Koji tim je pobedio? Pobednici... su svi! Bravo! Najmlađi su uživali u druženju sa finalistkinjama prvog glasa, a neki od njih će ovaj dan pamtiti celog života. Rekao sam da ću ove autograme zalepiti u moj dnevnik na kome piše moji omiljeni delovi života. Ovo mi je najbolji dan u životu. Nikada se ranije nisam upoznala sa Nevenom, Mirnom i Sarom. Provala sam se super, zato što da vidim nekoga uživo koja je tako poseban, nekoga koja je pobedio, nekoga koja nije, nekoga koja je učestvovao na tako velikoj, na velikom show programu. Bilo mi je baš lepo, iznenadio sam se prijetno i svidio mi se. Sara se nakon uloge profesorke muzičkog oprobala i kao istoričarka, ali se najbrže, kako kaže iskreno, prisetila svojih školskih nestašluka. Jedan put sam kupila hrčka, to moji roditelji nisu znali, i proveo je taj hrčak jedan ceo dan sa mnom u školi dok moji nisu otkrili uveče kad sam došla kod kuće. Sara, Nevena i Mirna pokazale su još jednom da im je podrška fanova jako bitna, ali i da uživaju u svakom trenutku provedenom s njima. Autogrami, mnogo dece i druženje, jer kao što i njihova pesma kaže, ljubav je svuda.